Pa onda kaže od 200 do 100 dnevnih iznosa ili novčanom kaznom od 40.000 do 200.000 dinara. To je prvi oblik krivičnog dela, najobične oblike. Potom imamo javnu uvredu izrečenu preko medija koja ima zaprećenu kaznu od 150.000 do 450.000. To je kvalifikovan oblik uvrede. I onda imamo dalje, zakonodavac razrađuje tu da može da se, kad može da se oslobodi neko od uvrede, ako to je u stavu 4, ako neće se kazniti, ako je uvreda učinjena prilikom izlaganja u okviru ozbiljne kritike u naučnom, književnom, umetničkom delu, u vršenju službene dužnosti, novinarskog poziva, političke delatnosti, odbrani nekog prava ili zaštiti opravdanih interesa. Ali je tu potrebno da se iz načina izražavanja ili drugih okolnosti vidi da je to učinjeno sa ciljem da se drugi ne vređa, da se ne omalovažava, da se ne ruši njegovo dostojanstvo, već da je, na primjer, imao novinar osnovnih razloga da veruje da je istina. E sad, kod uvrede i klevete često ljudi ne razlikuju, zato što ovo zakonodavac kaže ko uvredi, ali radnja uvrede može da se izvrši na četiri načina. Prvi način je verbalna uvreda neposrednim usmenim kazivanjem, direktnim obraćanjem. Kažem, vi ste glupi, vi ste takvi i takvi. Samo moment. Znači, vi kažete ili neko kaže ili ja kažem nekom da je glup i to je uvreda. A jel možemo da proverimo stanje njegovog, njegovo mentalno stanje da imamo da li je stvarno glup? Možda i jeste glup, ali ne sme da mu se to kaže. Onda može da se i pisanim putem, upućivanjem uvredljivih izraza u pisanom govoru, u tekstu, da se izvrši uvreda. Uvreda može da se napravi simboličkim gestovima, pokazivanjima, pokretima, ali i crtanjem i raznim takvim načinima. Znači, gospodine Savić, uvreda može da bude i neka istinita činjenica. Da, ima u sudskoj praksi, ali ne smeš to da s tom istinitom činjenicom da omalovažavaš i pocenjuješ tome kome si to rekao. Znači, sud ceni te okolnosti, da li će ta istinita činjenica biti. Znači, izgovorili smo istinitu činjenicu i to je za nekog uvreda. I sud nas osudi zbog toga. I ne mogu da dokažem. I sud nas osudi zbog toga što smo rekli istinu. Rekao sam da je neko glup, ali sud neće dokazivati da je on glup, niti da je ostalo, već je dokazivati objektivne okolnosti u kojima je ta uvreda izrečena, da li to u toj sredini predstavlja uvredu, omalovažavanje, podcenjivanje. I da završim, četvrta radnja po kojom je moguće izvršiti uvredu je takozvana realna uvreda, uvreda delom, to je s ponašanjem. Naprimjer, počupam nekog ili ga pljunem, ili ga pospem čašom vodom, što je vrlo često u praksi. To znači nije nasilničko ponašanje. Zavisi, nema povreda, nema, nije učinjeno. Ovo je sa ciljem, kad se to uradi sa ciljem da se neko ponizi, omalovaži, da mu se ošteti dostojanstvo ličnosti, tu je taj manji intenzitet zaštite ličnosti i ugleda, a ovamo nasilničko ponašanje podrazumeva veći intenzitet i silu. Jeste branili nekog koji je uvredio nekog drugog ili obrnuto, ili ste bili na advokat nekog ko je baš hteo da uvredi. Bio sam u barem 30 slučaja advokat zbog uvreda, a i mene su tužili zbog uvrede. I vas su tužili zbog čega? Kad sam bio novinar 90. godine u Večernjim novostima u mom rodnom kraju u jednom selu Komanica, održavao se neki lokalni referendum i više ne znam ni ko je pobedio, da li oni koji su bili da se pravi kišta kanalizacije. To što je bilo, gospodin Savić, kao novinar, to ne računamo. Sada spitamo kao advokata. Da, ispričajte nam neki, recimo, najzanimljiviji slučaj koji ste vi branili ili kako god ste učestvovali u tom nekom slučaju uvrede. Koliko je najduži spor trajao što se tiče uvrede, da? Pa bilo je ukidanja, ali najčešće se dogodi da krivično delo uvrede zastari jer je rok u kojem treba da se okonča taj postupak 4 godine i nastaje apsolutna zastara i onda se obustavlja postupak zbog apsolutne zastare jer se saslušava mnogo veštaka, mnogo svedoka, učesnika, sami oštećeni, onda okrivljeni, pa ako se dogodi da viši sud ukine presudu i vrati na ponovno odlučivanje, skoro da u
70% slučaja uvrede dođe do zastare. Ajte, ja sam vas zamolio neki interesantan slučaj. Evo, morao sam da odgovorim i na ovo pitanje. Ajde, izvolite. Jedan od najneverovatnijih primjera bio je 4 komšinice na Hadži Popovcu žive i jedna drugu prilikom prostiranja veša počupaju. Ona treća uzme pa jednoj od teh 3 na čijoj je strani sipa vodu i to toplu na glavu, ali nema opekotina, a ova četvrta počupa ovo i cveće koje je u istom malom dvorištu, pa onom počupanim cvećem počne da udala po leđima onu prvu. To je agresija, to nije samo... Ali nema tako, nigde nanošenja povreda, nema ništa i tu nastane međusobno utuživanje s tim što je ova koja je to sve izazivala, moja klijentkinja, bila nižih intelektualnih sposobnosti. I ona je, ona to nije mnoge stvari ni shvatala. Ako izmaknem komšinici stolicu, da ova možda se povredi, da to možda bude i krivično delo, i da možda bude uvreda izmicanja. Ja sam je branio, branio sam je ja, i u toj celoj situaciji u sudu su se više smejali nego... Ali mi se smejamo. Bilo je tu i pozivanja na retorziju, na uzvraćanje uvreda. Ako ja vas uvredim u roku od 90, a vi mene tužite, ja imam u roku od 90 dana, pošto ste vi podneli tužbu, pravo da podnesem protiv tužbu, tu retorziju za uvredu i onda se... A jeste u tom slučaju angažavali nekog veštaka da utvrdi ko je tu koga uvredio i ko je tu kakvih mentalnih sposobnosti? U tom slučaju sud je odbio veštačenje da se veštači sposobnost moje klijentkinje shvati značaj svojih dela, jer je, mada je ona bila zaista na granici uračunljivosti, ali je bila mnogo brbljiva, mnogo agresivna i kad krene da priča ne može da je zaustaviš i u sudu ispoljava tu agresivnost, a ni ove 3 nisu bile mnogo različite od nje, tako da je to, meni je došao jedan prijatelj i rekao pomozi joj da u ovoj odbrani pro bono. Ja sam rekao hoću i kad mi je donela predmet, ja sam mislio da od toga ne mogu da napišem roman. Nažalost, predmet su moje kolege prilikom čišćenja kancelarije negde arhivirali i ja sada sve već godinama tražim taj predmet da bi napisao neku humoresku ili pripovetku ili nešto. Ja se nadam da ćete vi taj predmet naći i da ćete napisati tu humoresku, ali to stvarno jeste za humoresku. Znači, ta je bila oslobođena? Ne. Kažnjena je. Kažnjena je. Bila je tu jedna novčana kazna i 2 sudske opomene, a 4. je oslobođena ova što je čupala cveće. Jer nismo mogli da dokažemo da je ona ovu prvu udarila cvećem po leđima, jer ova moja je rekla da je ništa nije bolelo i da ne zna da je udarilo, a ovi ostali su rekli da je nije udarila, pa je onda bilo, nema ni te radnje omalovažavanja koje nije udarila, a ova moja kaže da je ona mene udarila cvećem. Ja bi joj razbila glavu po leđima. I onda je tu sama negirala činjenicu da je, što je ranije tvrdila da je ova udarila cvećem punom zemlje koju istupala iz saksije. Da je udarila saksijom u glavu, to bi već bio neko to bi bilo nasilje, već ozbiljno, nešto. To bi bila ili povreda, najmanje krivično delo slaka povreda, ali bi mogla bude i izazivanje sa teškim... Da savjetujemo onda neko ko uđe u takvu situaciju, teške, ako hoće nekog povreda da udari cvećem, da prvo to cveće izvadi iz saksije. Da. Sve smo naučili sad. Gospodine Masnikosa, znamo da reč ima težinu i da zbog uvrede nekada dođe i do ubistva. Da li ste imali to u praksi? Vidite, ja nisam imao takvu situaciju, iako sam 12 godina bio advokat i branio sam učinioce krivičnog dela ubistva. Ali do tih krajnjih granica da dođe? Ja ne znam, ali da izgube čitavo imanje zbog uvreda i zbog toga što je neko nekom nešto rekao, to se kod Srba dešava. Kako dođe do toga? Pa dođe do toga, najčešće su to susedi, komšije, dođe do neke prepirke, pa recimo sećam se jednog čovjeka koji je rekao komšiji da ti ja nisam napravio sina, nikad ne bi imao sina. I to je kod Srba, kod srpskog naroda... Jer mu napravio sina ili slagao? Vidite, to je lako danas dugo bi ova emisija trajala da pričamo o sve detalje. Ali oko toga onda nastanu međaški sporovi, komšijski. Na kraju ljudi izgube čitavo imanje i čitav život im se pretvori
od tog nekog verbalnog sukoba... Čitav život ode u sudnicu. Čitav život, bukvalno, kao što vi kažete, ode u sudnicu. Pored toga, recimo, danas u gradovima, ljudi koji su, tako da kažem, za sebe intelektualci, mnogi intelektualci su izuzetno sujetne osobe. I kada ti kažeš nešto u pogledu njegove stručnosti i tako dalje, mnogi se nađu uvređeni ako ti njega, tako da kažem, što je biće krivičnog dela, omalovažavaš. Sećam se jednog slučaja dok sam bio advokat, gde je jedna arhitektica za drugog arhitektu rekla da on uopšte nije poznat arhitekta. I tada je taj tužio za uvredu, tvrdeći kako je ona njega omalovažila time što je rekla da on nije poznat arhitekta. Ja sam branio tu gospođu i uspeo sam da odbranim, tvrdeći da je to potpuni besmisao. Primera radi, ako je naš kolega Đorđe poznati maneken, šta sad bi značilo da ja ili Ljilja kažemo da on nije... Nije poznat, najpoznatiji. Najpoznatiji, evo, izvinjam se. Evo, zašto bi, da li bi Đorđe sad mene mogao da tuži, da kaže da sam ja njega uvredio što sam rekao da je on poznat, a najnepoznatiji. Najpoznatiji. Zašto? Jer neko ko je poznat i ko je najpoznatiji, on je samim tim, mogu ja da kažem, evo recimo da Svetlana Ražnjatović nije poznata pevačica. Ali da li ja mogu nju da uvredim kad svi znamo da jeste? Znate, to su te, ovo što smo rekli za cveće i tako dalje, sud se mnogo ne bavi time, tom našom percepcijom. Više se bavi prema objektivnim merilima, objektivnim okolnostima, uzima se situacija, okolnosti u kojima je to rečeno i tako dalje. To su sve elementi koji su za sud. Sve ste lepo rekli, međutim, ja bih nešto dodao. Ljudi su neki izgubili imanja, ali mnogo je ljudi izgubilo glavu zbog toga što je neko nekad rekao nešto, nešto je rekao pa je pogrešno protumačeno. Svakodnevno se to dešava u saobraćaju, na ulici, u kafani. Uvreda je uzrok za izvršenje teže krivičnog dela, pa često i za ubistva. Izvadi čovjek na ulici čovjeka koji ga je uvredio u saobraćaju, pištolj, ubije ga. Vrlo često. Moj prvi slučaj, kad sam počeo se bavim kao advokatski pripravnik advokaturom, faktički je bio, došao je čovjek i rekao da ga je tužio jedan učesnik kinološke izložbe zato što mu je rekao da pas nije rasa. I ja sam branio tog čoveka. To je bilo, on je prvo tu tužio i za uvrede i za klevete i za ostalo, ali pas i ovamo. I predmet je okončan tako što je... Čekajte, pas je tužio čoveka ili obrnuto? Ne, čovek koji je vlasnik psa je tužio kinološkog sudiju. I na kraju su se izmirili, povukao je ovaj privatnu tužbu kada je shvatio da ne može da bude osuđen kinološki sudija zato što je dao tokom ozbiljne procene, stručne procene, mišljenje da pas nije rasan i da ne ispunjava uslove za takmičenje, ali eto vidite kakve sitnice mogu da... To je simpatično, ali recimo ima mnogo slučajeva i u štampi gde su se gangsteri više kategorije poubijali zato što je neko zloupotrebio njihovu sujetu, pa je rekao, Era je za tebe rekao da nisi najbolji, ne znam, najjači u gradu. I ovaj ode i ubije Eru. I to se dešava. I to znamo iz... Reč je mnogo jako i teško oružje i može da bude... I naročito se to dešava u sredinama gde su jake, ono, kao plemenske veze, čast, ugled, gde kao drže do dva prsta do obraza i ništa više. Tako da, na primjer, u Crnoj Gori mnogo drugačije doživljavaju uvrede nego mi u Srbiji. Jer tamo ti je ono kao čast, čojstvo, junaštvo. A kod nas u Srbiji već uvrede retko ko, već u poslednje vreme, retko ko i traži sudsku zaštitu za uvrede. I to je, i ne prilazi se tako uvredama da je to pitanje života i smrti. Oko te reči koja može bude mnogo pogubna, a sad ćemo da pogledamo jedan prilog, pa
se vraćamo da razgovaramo. Ovo je vrlo zanimljiva priča. Ova uvreda je donela mnogo, ali uvreda, ovo što se desilo, je donelo mnogo lošeg po gospodina Lečića. Ja ne znam kako se ovo završilo, da li je to na sudu završeno ili nije, ali ovo je uvreda koja ima mnogo posledica. Ovo je i krivično delo lažnog prijavljivanja i ima i elemenata i uvrede. Ja ne znam, ja sam mnogo dobar prijatelj sa gospodinem Lečićem i poznajemo se mnogo dugo. Ja 10 dana pre nego što je se ovo dogodilo, razgovaramo sa Lečićem i čujemo da ima neko nagovešte da će neko biti. I Lečić kaže, baš me interesuje ko je. A naš prijatelj, jedan izuzetan pisac, i ne znam da li da pomenem ime sad u emisiji, čovek kaže, Lečiću, tebi će namestiti nešto. Politički si se angažovao, pokušaj je ono oko Demokratske stranke bude predsednik, stvaraš političke neprijatelje, drugo, optužit ćete možda ili da si nekog silovao ili da si homoseksualac. Evo sad sedimo u kafani i reći će, slikat će nas... Ili bi bilo bolje da su ga optužili da je homoseksualac? Pa verovatno bolje od ovoga što su mu napravili i tu igru koju je... Pazite, pošto znamo da nije homoseksualac. Ja ću vam reći ime čoveka koji mu je to rekao, to je pisac, izvanredni novinar, ajde, ime ću mu reći, Slaviša... samo da ne idem dalje, on zna za to, zna i Lečić kad smo to pričali. Znači, prosto to je visilo u vazduhu da mu to visi o glavi. A pritom, da ga žene obožavaju i vole, to je nesporna činjenica. Preće on da bude žrtva silovanja, ono što ja znam iz ličnog iskustva, nego da on nekog siluje, ali kako je se to na kraju pretvorilo u bujicu i u bujicu koja je katastrofalno se odrazila i na njegov ugled, i na dostojanstvo, i na poslove. Čak mu on napravi, na primjer, u Tivtu, u Centar za kulturu, u produkciji Tivatskog centra za kulturu, fenomenalnu dramu. Ta drama koja doživi ovacije u Tivtu i u drugim sredinama van Beograda, još nije odigrana u Beogradu, jer... Jednostavno, Lečić je podana temom i ovo što je se sad njemu dogodilo je dokaz da pravosnažno okončan postupak gde je on oslobođen ovih optužbi nije dovoljan da bi se poštovala nečija prezumpcija nevinosti. Samo moment, gospodin Lečić je uvređen, da li je on tužio... Ja ne znam, on je hteo ovu mladu gospođicu Jovanović da tuži. Da li je tužio, on poznaje njene roditelje. Ja kad se s njim vidim, izbjegavam te teme, ne razgovaramo. Jer on je oštećena strana. On jeste oštećena strana, međutim, to je ono kao što je... Đorđe, pa to su one situacije o kojima se često raspravlja, gde mi imamo situaciju da nešto što je prethodno provučeno kroz štampu, ono što štampa objavi, što mediji objave, bez obzira kakva će posle biti pravnosnažna sudska odluka, kao u ovom slučaju oslobađajuća, to lice je već osuđeno samim provlačenjem kroz štampu. Evo, mislim da to novinari dobro znaju. Sad će struka da se oglasi. Sad će struka, sad će štampa. Šta kaže? Pa evo, ja pažljivo slušam cenjene advokate i stručnjake u svom pozivu. Ono što se tiče ovog konkretnog slučaja, ne bi do toga ni došlo da se glumice same nisu oglasile i same iznele imenom i prezimenom, stale iza onoga što su tvrdile. Svakako sa tim stvarima se ne treba igrati, to su ozbiljne optužbe i treba ih posmatrati na jedan realan, ozbiljan i krajnje profesionalan način i tako verujem da su sve, znam da je u slučaju Kurira tako bilo, ali verujem da su i druge kolege, bar ono što sam pratila, izveštavale na pravi način. Naravno, mi mediji moramo da pratimo onako tok dešavanja, dakle od samog starta kako je sve počelo, a u slučaju gospodina Lečića i žena koje su ga optužile za tako jedan gnusan čin, dešavalo se to da su one izašle, one su stale iza toga, međutim kasnije u toku procesa se ispostavilo da je sud odbacio te tvrdnje i okrenuo
proces u korist gospodina Lečića. Šta se dalje dešavalo? Da li je još uvek proces u toku između njih? Još uvek, bar ja nisam toliko ispratila taj slučaj, ali silovanje je zaista jedan... To je krivično delo, to nije uvreda. Ozbiljno delo i treba... I treba se, sa tom temom se ne treba igrati, već joj treba pristupiti na pravi način. Mi mediji vodimo računa kada su takve priče u pitanju i dajemo prostora i jednoj i drugoj strani da iznese svoju priču, događaj. Ali volite kada na desk dođe tako nešto, tu se odmah... Pa evo, interesantno je to što ljudi zaista baš imaju taj stav. Zavuću rukavi, opljuju šake, sad ćemo mi da razradimo ovo, sitna cevca. Pa mi generalno volimo apsolutno sve priče. Sve priče koje mogu da izazovu pažnju javnosti, koje mogu da pokrenu neke druge teme, koje mogu da otvore Pandorinu kutiju, iz kojih može mnogo toga da se i nauči i zaključi. To jesu ozbiljne priče, ozbiljne informacije, posebno kada akteri stanu iza njih, kada se oglasi i jedna i druga strana, kada se uključi struka, kada se obuhvati ceo taj jedan dijapazon kompletne i šire slike i napravi priča koja može da posluži narednim akterima šta se zapravo može da se desi ukoliko dođe do takve situacije. Zbog svojih tekstova, koliko puta ste završili na sudu? Bila sam baš mnogo puta. Interesantno je, to više ne znam, doduše taj broj se smanjio. Možda imam još jednu, eventualno dve tužbe koju treba da rešim, ali to je proces koji traje. I dešava se to da nikada nisam bila na sudu zbog laži. Da sam napisala, na primjer, laž. Uglavnom su se tu tražile rupe u zakonu da se dokaže upravo ta kleveta, upravo povreda ugleda i časti. Uglavnom, ljudi koji su smatrali da sam ja tu temu obradila na način koji se njima nije dopao. Ajmo, na primjer, ko vas je tužio zbog čega? Ajde da čujemo nešto konkretno. Pa, konkretno, bilo je tu... Da li mogu da ne otkrivam imena? Ne bih volala. Bez imena, naravno. Ali bilo je tu situacija, na primjer... Zbog čega su vas tužili? Pa, tužili su me zbog toga što sam jednu... muzičku zvezdu predstavila na način kako se ona zaista raskalašno predstavlja u javnosti. Međutim, ona se uvredila što smo je predstavili kao porno zvezdu. Jer ona smatra da ona nije porno zvezda. I našla je u grčkom rečniku se to odnosi za žene koje se bave nekim nedozvoljenim radnjama. To u našem rečniku ne stoji, ali u grčkom stoji. I onda se uhvatila za to i zbog toga me je tužila, iako se ona i na društvenim mrežama i u javnosti... Jel vas tužila pred grčkim ili pred srpskim sudom? Pred srpskim, tako je, pa da. Kakve veze mi imamo sa grčkom? Pa eto, ali interesantno jeste, ali zbog toga se završava, evo, i na sudu u našem poslu. Nema veze, nama to naravno ne smeta, zato što je nama, medijima, novinarima koji ovaj posao radimo zaista predano, precizno, važno da... vašim gledalcima, našim čitalcima prikažemo javnu ličnost onako kakva jeste, onako kako se ona predstavlja i mi zaista se trudimo, zapravo ja, da nijednu temu ne obradim tako da nekog uvredim, povredim, već da samo prikažem sliku onako kakva jeste. To nekad zna da bude malo nezgodno, odnosno da se neko naljuti pa da smatra da može pravdu da potraži na sudu, a zakon je nekada i jači od istine, pa je tu borba titana. Međutim, ono što je najvažnije jeste da u ovoj eri, u ovom vremenu, zaista da čitaocima donesete istinu, pa po cenu toga da završite... Da li vam nekad neko pretio ili vređao zbog teksta? A da, dešava se to. Na to sam oguglala, naučila sam, imala sam tu sreću da radim zaista sa medijskim vukovima, gigantima, magovima, koji su me naučili da uvrede jednostavno ne dopiru do mene. Bilo je tu svega i svačega, pretnji, ucena, raznih situacija, zastrašivanja, vređanja do najnižeg onog nivoa, pa... Ja sam baš o tome razmišljala koliko puta sam ja mogla da tužim ljude zbog toga što su izgovorili, zbog toga što sam novinar, zbog toga što su me vređali na jedan najniži
nemoralan, neugledan, ne znam ni reč koju bih upotrebila. Prosto jako je ružno jer mi novinari se zaista trudimo da nikoga nikada ne uvredimo. Ni verbalno, a ni pisanjem u novinama, već zaista da izveštavamo na način na koji se oni predstavljaju u javnosti. Nikada niste razmišljali da odustanete od tog posla, baš zbog tih uvreda, pretnji? Ne, ne, ne. Pa evo vidite samo recimo ispod tekstova ili ispod gostovanja u nekim emisijima, uvek će se naći neko ko će da kaže ma šta ona je ružna, glupa, ma šta ona tu pametuje, koga ste pozvali u emisiju, šta sad ovaj tu, on ne zna, nema dva razreda osnovne škole, ima pileći mozak. Da, mislim, parafraziram komentare koje mogu da se nađu ispod određenih emisija, ali tako nešto. Pa čak i oni najgori da te vređaju u smislu ti si ovakava, onakva, u ljudi koji te ne poznaju. Vređaju u lice. Licem u lice ili to ide... Licem u licem retko kad je neko smeo meni da dođe da kaže to, to, to i to. Oni su uglavnom to pokušavali preko nekih trećih lica, a kada se sretnu, e, onda su manjim od makovog zrna. E bi ti smela... Gospođi Stanišić, da nešto kažeš licem u lice. Ne bi smela. Ne bi smela. Nema razloga. Iz režije javljaju da imamo uključenje. Na vezi je Srđan Zelenbamba, kolega, novinar, radio i TV voditelj. Dobar dan, Srđane. Prvo da proverimo vezu, da li se dobro čujemo. Jel se čujemo dobro? Čak i jako. Moraš tiše malo sad da pričaš. Pričali smo ovde sa Ljiljanom Stanišić koliko je ona dobila tužbi zbog tekstova koje je pisala, a koliko si ti možda zbog nekih izgovorenih reči, da li su te tužili? Izgubili smo Srđana na moment. Da li vidimo Srđana? Pre svega pozdrav svim gledalcima, svima vama naravno u studiju, ljubim puno moju Ljiku. I evo koliko sam tužbi dobio do sada u ovom dugogodišnjem, da kažemo, radu. Jel vidite? Nula. Dakle, ni jednu tužbu nisam imao. Prosto ja sam, kako da kažem, malo drugačiji tip novinara, drugačije ja to radim nekako. Ja više idem na neku zafrkanciju. Ne kažem da nije bilo njih koji su se ljutili, te kako su se pojedini ljutili, te kako je bilo onih koji su smatrali kako ja njih namerno zezam, kako hoću da ih ponizim, kako ne znam ja šta. Ali mi to posle izgladimo. I onda na kraju ishod svega bude zapravo koristan marketing za njih. Ja odradim svoj posao, bude korisno i za mene i to na kraju bude bingo, što se kaže. Ali generalno ovako nisam nikad imao neke tužbe, a nije ni bilo potrebe za tim. Da li možda poznati izmišljaju neke uvrede da bi možda bili više popularniji i više traženi? Mislim da su se u potpuni više opustili. Zato što je mnogo poznatih ličnosti na javnoj sceni, upravo su sad i influenceri nekako ugrabili svoj deo kolača, što se kaže, i mislim da su se sad opustili da kažu šta misle. I žele da budu onako da sve vreme, da skrenu pažnju na sebe, da budu, kako da kažem, na televiziji, u medijima, uopšte prisutni. Činjenica je ta, dakle, da nekako grabe svoju priliku, ali ima i tih momenata gde oni namerno kažu neke stvari jer znaju da će izazvati pažnju, jer znaju da će to da, ne znam, da će ljudi burno reagovati, pa će biti raznih komentara kasnije i svega toga. Dakle, činjenica je ta da eto oni bukvalno svako na svoj način koristi nekako svojih 5 minuta da se proslavi i da iskoristi pravu priliku. Žene, koliko je novinarski posao težak i da li novinari su meta tužbi? Jako je težak. S jedne strane, iako ljudi misle da je nama lako, iako misle da mi, ne znam, smo lešinari, kako nas nekad nazivaju, i da mi bukvalno nekad, tako da kažemo, i ponižavamo ljude i da su mnogi u ovom poslu koji ne zaslužuju da budu, ima i toga, naravno, ima istine, apsolutno, jer je sad nekako hiperprodukcija zavladala, pa puno je ljudi u ovom poslu koji možda stvarno ne zaslužuju da budu novinari i da se nazovu našim kolegama. Ali, kako da vam kažem, što bi rekli pevači, pod ovim nebom ima mesta za sve, tako da ima mesta i u ovoj našoj sferi, u ovom našem poslu. Činjenica je ta da su mnogi se našli na meti javnih ličnosti zbog nekih tekstova koje su objavljivali, zbog nekih, ne znam, možda i neproverenih informacija dovoljno da ih napadaju, da ih tuže i ostalo. Ali moram da vam kažem, svaki pravi novinar i ozbiljan novinar neće tek tako objaviti nešto. I neke stvari koje pročitate, pa nije to za džabe.
Dakle, nešto tu postoji, nešto, i mi imamo neka saznanja, nekad ni mi novinari ne kažemo sve i ne objavimo odmah sve, ali postoje dokazi. I mnogo puta se desilo, recimo, da su se javne ličnosti usudile da popljuju nekog novinara, da ga napadnu i da ga tuže i da na kraju izgube na sudu. Pa jesu nekad te javne ličnosti koje su se smatrale uvređenim i povređenim došle da vam prete gospodin Zelenbaba ili da vam nešto fizički nasrnu na vas, mada nije lako, vi ste jedan krupan čovek. Pa vi mislite, čovek, da meni može neko da preti? šalim se. Nije, stvarno bilo nikad. Nikad nije bilo pretnji, nikakvih, bilo je nekih zamerki u smislu da sam recimo, eto, Haris Džinović se, na primjer, jednom naljutio malo što sam mu postavljao neka pitanja koja nisu bila provokativna, ne mogu da kažem da su bila provokativna, više su onako bila novinarska, ajde da kažem tako, showbiz više, showbiz. Ali, na primjer, ne, dosta drugih ličnosti je možda imalo neki komentar, na primjer, ali masa njih zna kako ja radim. Već dugo godina sarađujemo i znaju da je to više zabava da se zabavi narod, da se široke narodne mase zapravo zabave, ali nikad stvarno nikakav problem u tom smislu nisam imao da mi neko preti, da nešto ono pokušava. Bilo je možda, evo sad sam se setio, ovo sad mi već pada na pamet u stvari, da je možda Jelena Karleuša jednom se bila naljutila kad sam radio na radiju, što mi je gost bio neko od javnih ličnosti, ne znam, pa su tu komentarisali nju, pa kao što sam ja to, ne znam, dozvolio da, pa mislim, na šta, ja sad stvarno ne mogu ljudima da čupam jezik iz usta i da im ne dam da pričaju. Mislim, eto, možda tog tipa je nešto bilo, ali ovako, pretnje neke ili nešto, ma tamo posla, pa ja to prvo nikad ne bih ni dozvolio da mi do toga dođe, a drugo, nije ni bilo potrebe, jer, znate kako, na kraju krajeva, uvek bude to da ja njima postavim konkretno pitanje, i da tu ima istine, i da su oni vrlo svesni toga što ja njih pitam. I da oni znaju da ja nisam ni lud, ni glup, niti naivan, ni malo. I onda većina njih neće mi da se usudi baš da se petla i da se zezna s tim stvarima, jer znaju da postoje dokazi i znaju da znam očigledno nešto. Hvala vam, Srđane, na ovom uključenju. Ljena, Srđan je u ovoj izjavi pomenuo da postoje neki tekstovi koji nisu objavljeni i ti tekstovi napravili pravi bum. Koliko je kod tebe ostalo tekstova u fioci neobjavljeno? I koje možda čeka? Toliko imamo ekskluzivnih saznanja koje nisu objavljena, ali to ne znači da neće biti. Dakle, postoje saznanja koja treba da se obrade na pravi način, koja tek dobijemo, koja treba da se istraže, da se dopune, da se obrade na jedinstven način. E sad, vratit ću se na početak svoje karijere, a on je bio u dnevnom listu Pres. Tada sam radila sa bardovima srpskog novinarstva, kao što je Veljko Lalić, Rajko Nedić, kao što je Miloš Garić, Aleksandar Đondović i Đoko Kesić. Dakle, to su zaista potvrđeni dobri i kvalitetni novinari koji za sebe imaju zaista kvalitetne tekstove, istraživačko novinarstvo. I Đoko Kesić je bio u kancelariji, ja pokucam, advokat mu je doneo tužbu. I sad tu je bila gomila nekih papira. I ja kažem, ja opet ste dobili tužbu. A on mene pita, čekaj Ljiljana, koliko ti imaš tužbi? I ja kažem, nijedno, onako ponosno. Sva srećna što nemam nijednu. I on kaže meni, nisi nikakav novinar. Meni je to bolje da me udario na licu mesta nego što mi je to rekao da ja nisam nikakav novinar. Ja sam posle toga jedva čekala da dobijem neku tužbu i zaista onda su se nizale. Imala sam ih i više nego što je imao gospodin Kesić i dobijala sam na sudu, isterivala sam pravdu, dokazivala sam, borila sam se i zaista trudila sam se da u ovom svom poslu, u svojoj karijeri, ne napišem ni jednu laž i da se istina, čak i ako oni demantuju, kad tad potvrdi da ono što sam napisala, bude tačno. Bez ikakvih uvreda, bez ikakvog omalovažavanja, nikada nikog nisam se trudila da ponizim. Iako danas, u ovo vreme, imamo mnogo novinara koji su degradirali ovu našu profesiju, koji su ju omalovažili, koji se trude da budu fanovi javnih ličnosti, da ih veličaju, da im se ulaguju, da se trude da im se dodvore.
to nije novinarstvo. Novinarstvo je kada istražuješ, kada pišeš i ono što javne ličnosti ne žele da se zna o njima u javnosti. Kada zagrebeš ispod tepiha, kada otkriješ tu neku njihovu tamniju stranu, ono što oni kriju, ono što ne žele da se sazna. Ono što ne bi da njihovi poštovaoci, ljudi sa kojima sarađuju, znaju o njima. Ali evo, svedoci smo da živimo u tom vremenu kada ne može ništa da se sakrije, kada ih izdaju njihovi partneri, kada ih izdaju njihovi ljubavnici, kada ih izdaju njihovi prijatelji, saradnici, svi oni koji su oko njih i kad tad informacije koju bi oni da sakriju dođe do nas medija. Ovo je divan uvod za novi prilog. Sad ćemo pogledati prilog koji se tiče gospođe Karleuše, a onda se vrlo brzo vraćamo u razgovoru. Malo smo se i pojačali, vidjet ćete kako i zašto. Ajmo prilog. Godinama trpim pretnje, uvrede i fizičke napade. Karleuša uzvratila na optužbe Duška Tošića i započela do sada najveći rat supružnika. Tošić je prvo objavio tekst u kojem se nalazi poruka koju je Jelena razmenila sa njegovim advokatom, po kojima se jasno vidi da hitno zahteva razvod. Daj Bože da je konačno odlučila da se razvedemo sporazumno. Pošto vidim mnogo laži sa druge strane, nisam se oglašavao 4 godine povodom ovog privatnog događaja zbog toga što smatram da sam iznad svake situacije, ali sve ima svoje granice. Moja tolerancija se polako približava kraju, tako da ću uskoro dati detaljno svoju verziju, ali plašim se da će mediji morati narednih 2 godine da se bave time, napisao je Tošić. Jelena je njegovu objavu podelila pa poručila. Kada je reč o ovoj pretnji medijima koju je napisao, moram da kažem da kontinuirano trpim pretnje te vrste godinama. Praćenje, prisluškivanje, ucene, uvrede, fizičke napade itd. Zamolila bi drugu stranu, mada ovde postoji samo jedna naša i tužna strana, da umesto da nas dodatno bruka u medijima, zar nije bilo dovoljno bruke za 3 života, konačno odgovori na predloge sporazumnog razvoda na koji čekam 5 godina. To je sve što treba da uradi umesto da preti majici svoje dece javno koja je za njega i zbog njega milion puta stala u odbranu, rekla je Karleuša. Gospođo Stanišić, pre nego što krenemo da pričamo na temu Karleuša i Tošić, da pozdravimo našeg gosta koji je upravo sleteo avionom s nekog mora, Rusan Simić, advokat, dobrodošli. Tako deluje, ali ja ne verujem. Ja bih pre rekla da je on bio negde u nekom zatvoru. Bolje vas našao. Hvala što ste se potrudili da dođete do nas. Moj dragi Đole. Da me prtljak ovde ostao u hodniku. Hvala što ste došli. Nažalost, nije. Gospođo Stanišić, da. Ovo je vaša specijalnost, koliko ja znam. Odnos između gospođe Karleuše i njenog od bivšeg muža, gospodina Tošića. Pa još uvek nisu potpisali da zvanično za papir za razvod braka, ali pitanje je trenutka kada će se i to desiti. Dobro, sad su odmori. I jedno i drugo su na zasluženom odmoru, uživaju, zapravo Jelena i radi. Ali da, interesantno je to da kada se povede nekako tema oko Jelene i Duška, da sam uvek tu negde ja u epicentru tog dešavanja. To je zbog toga što sam izveštavala o njihovom životu, upravo ono što smo, o čemu sam govorila malo pre. Tu nisu bili ni malo jednostavni, lepi, niti afirmativni naslovi i sve ono što se dešavalo u njihovom životu bilo je predmet interesovanja medija, javnosti i naravno mog rada. Izveštavala sam o tome na pravi način, onako kako se i dešavalo u njihovoj situaciji. A puno je pričano o tome, a šta je stvarno istina? Pa istina je sve ono što, dakle mogu da stanem samo, istina je da se mnogo toga pisalo i da su se kolege bavile njihovim životom i radom, ali mogu da stanem isključivo iza onoga što sam ja pisala. Dakle, ne mogu da se bavim time šta je neko drugi radio, ali mogu da stanem iza svog rada i sve ono što sam objavila, a da ima veze sa njima, je tačno provereno, to su i oni kasnije potvrdili. Sa Jelenom sam bila i na sudu, ona je čak i na sudu to potvrdila, ali eto, upravo ona mene nije tužila za laž, nego tužila je zbog nekih drugih činilaca koji su se našli u tekstu. Ali dobro, sve je to prošlo, idemo dalje. Ona je shvatila da živi život na tom nekom svetskom nivou gde je u našoj zemlji ona zaista jedna od najvećih showbiz zvezda i njen brak, posao, privatni život, ljubavni život, emotivni, kako god je
i te kako pod budnim okom nas medija, samo je pitanje ko će od nas novinara pre da sazna šta se to zapravo dešava. Drugim rečima, slavne ličnosti nemaju prava na privatan život. Imaju, i tekako imaju, da, pa imaju. Nije da nemaju oni prava, ja da ne poštujem ta njihova prava, ja bih objavljivala mnogo škakljivije informacije. Ono što imamo o njima, verujte mi. Gospodin Stanisić, kažite neku od tih škakljivih. Pa, baš iz tog razloga što poštujem i što se koliko toliko, iako nisam pravnik i to nije moj deo posla, imamo ovde zaista vrhunske stručnike da o tome pitaju. Opustite se, branit ću svoj pravo. Ali što se mene kao novinara tiče, ja znam gde je granica i to poštujem, iako da je prelazim tu crvenu novinarsku liniju, čitali biste ni malo afirmativnu stranu života, kako zaista žive ličnosti o kojima, koje gledate na malim ekranima. Ako dozvolite, vezano za ovaj prilog koji smo odgledali, ja u tom prilogu vidim, vezano za ovu našu temu, jednu jako važnu stvar za sve naše gledalce. To je pitanje te uvrede u porodici između bračnih drugova. Jer prvo nasilje koje se i dešava između bračnih drugova. Mi danas imamo veliki broj žena koje su žrtve nasilja. Ovdje imamo situaciju da se jedna poznata ličnost, pa i muškarce, ne samo žene, obratila medijima da je ona žrtva nasilja. Ali upravo nasilje porodično i kreće sa uvredama. Prvo muškarac upućuje ženi uvrede, omalovažava nju kao žensko biće, kao majku i tako dalje. I mislim da ne treba olako prelaziti preko tih uvreda, možda u nekim komšijskim odnosima i u širim odnosima sa nekim ljudima koji nam nisu toliko bliski, koji nisu deo našeg porodičnog domaćinstva. Tu treba, po meni, da imamo toleranciju, da razvijamo dijalog. Ali u porodici, ako se desi, posebno između bračnih drugova, uvrede i vređanja, to se toleriše i ta tolerancija nikada ne vodi da prestane. Ona samo postaje jača, jača i ta žena postaje žrtva porodičnog nasilja. Praktično, te uvrede su često uvod u porodično nasilje. Mislim da tu ne treba imati toleranciju. Da će izvršitelji uskoro da preuzmu i nadležnosti Centra za socijalni rad, kad čujem svog kolegu Masnikostu kako on ovako lepo govori na ovu temu, ali morao bih da te samo da te zamolim da pročitaš jedan moj stručni rad koji sam objavio na jednom savjetovanju međunarodnom, koji govori upravo o tome koliko je ovaj zakon o sprečavanju nasilja u porodici pomogao ili nije pomogao, obzirom da recimo prvi put ovdje u ovom studiju smo diskutovali o tom zakonu kada se donosio, šta će sa njim biti. Tako da ne bih ja baš bio sklon da prihvatam narativ, kažem, i izvršitelji treba da preuzmu polako i nadležnosti Centra za socijalni rad, jer ovo je jedan jako lep narativ. Naravno da niko nikog ne treba da vređa, naravno, apsolutno, ali to ne. Ali mislim da će se možda Ljilja složiti sa mnom ili ne, ali upravo ponašanje u javnom prostoru u velikoj meri opredeljuje i određuje ponašanje i pojedinaca pa i čitavog društva. Sad imamo tog nekog dečaka, pevača oko koga se diže, nemam pojma, nekakva fama, te ne znam ovu temu zabranili nastup, te nisu, a oni u stvari na taj način ga samo promovišu. Ne znam, on koristi marketing. Da li će se Ljilja složiti? Znači, kad god mu zabrane nastup, znači oni njega samo promovišu. Meni to nije srodno, meni to nije nekako blisko. Ja tu muziku ne razumem. Skoro sam bio sa svojom koleginicom koja recimo sudi porodičnu materiju i njen suprug je pustio pesmu detetu od tog nekakvog, kako li se već zove, da ga ne spominjem, gde je reakcija drugog roditelja bila takva da bukvalno se apsolutno odmah isključi telefon. A dete reaguje na takav sadržaj vrlo
neću reći afirmativno, ali za njega je to nekakav najobičajni sistem vrednosti. Tako da ja sad ne mogu, nisam, što se kaže, ni sociolog medija, niti teoretičar medija, niti sam, da tako kažem, stručnjak. Učestvujem u javnom prostoru, u javnom životu na, u manjoj ili u većoj meri. Smatram da svako od nas treba da da svoj doprinos nekom normalnom i uljudnom ponašanju. Gospodine Siniću, koliko košta uvreda? Jeste imali neka iskustvo u praksi vašoj da ste branili? 5000 košta dan pritvora. Ako niste prethodno bili osuđivani, ako, zavisnosti od toga da li vam je postupak zastareo ili je recimo okončan time što ste oslobođeni, eto. Ako me pitate za eklatantnu informaciju, da budemo negde što se kaže konkretno, između 5 i 8 hiljada, toliko se dosuđuje, neku različite sudije drugačije cene, ako govorimo uvreda. Ajde, to je da kažem nešto što se u praksi najčešće dešava, ako recimo budete neosnovano pritvoreni. E sad, ako neko nekoga po zakonu o obligacionim odnosima tuži zato što ga... Šta znači uvreda? Svi mi moramo, pa znate vi, i ja koji nisam nikakva javna ličnost, pa kad tamo uđem u jedno ovdje, isto sam bio u jednoj vašoj emisiji gost, pa i 500 komentara, o tome sam 500 pričala, komentara su bili, ja ne znam, meni došao se obratim načelniku policije da ga pitam da mi ovaj, kako se zove, obezbedi nekakvu zaštitu ili obezbeđenje. Prosto ljudima se nije dopalo na koji sam način ja govorio, kako sam se o nekim stvarima izjašnjavao. Ne možete uvek, barem ja, sa stanovišta svoje struke, da budem dopadljiv svima. Ja to ne mogu. A jeste imali nekad svi slučaj da ste bili advokat nekog koji je se smatrao uvređenim i tražio je od tog uvreditelja da mu plati... Ne, možda dobije 50-100 hiljada dinara, nije to, kako da vam kažem, to su. Ja mislim, ajde, bit ću sad možda malo i pretencija. Ja te stvari ne radim. Ja te stvari ne radim kada neko dođe. Ne kažem, možda bi radio kada, recimo, da mi dođe gospođa Karleuša, pa da se malo tu šalimo, igramo, zezamo. Ja sam mislila Ljiljana kad vi dođe. Ali ako bi mi Ljilja obećala da bi pratila taj predmet, jedino po tim uslovima bi ja prihvatio da to radim. To bi se sigurno pratila. Samo ako bi mi Ljilja obećala da će da prati. Ali samo ona, niko drugi. Tako da, to su, kako da vam kažem, stvari koje... I postoji krivično delo diskriminacije novinara, pošto ste diskriminisali sve novinare, sve gospođe Stanišić. Nije tačno. A ja se šalim, naravno. Nije tačno. To je pozitivno. Samo nije gospođa Stanišić da vas prati. Privilegije nisu diskriminacije. Nije tačno, to nije nikakva diskriminacija. Kao što i među nama pravnicima i advokatima, javnim izvršiteljima postoji ovakvi, onakvi, sposobni i manje sposobni, koji možda malo bolje znaju pravo, možda malo lošije znaju pravo, neki znaju ovo, neki znaju ono. Tako isto i u novinarstvu postoji nekakva hijerarhija. Složit ćete se, neko zna svoj posao, neko ne zna, neko će ga naučiti ako ima želju, a svako će naučiti svoj posao ako ima želju. Tako da krivično delo diskriminacija ne postoji. Ja sam se Simiću našalio to što ste vi rekli za gospođu Stanišić, tako ja znam da ne postoji krivično delo diskriminacije. Pa ja znam da ste vi završili pravni fakultet, ne družim se sa vama od juče. Ali zato, gospodin Stavić, vi branite novinare, je li tako? Jeste branili novinare? Ja sam novinar i imam puno kolega koje sam branio u krivičnim postupcima. Imam puno kolega koji su tuženi po zakonu o javnom informisanju, a imam i nekoliko redakcija koje sam ja tužio vrlo uspešno za naknadu u štete. Koliki su ti iznosi? Koliko je to para? Kako mislite, pa evo, kazna maksimalna koja može novčana da se izne za javnu uvredu je 450 hiljada dinara. To je ovaj teži kvalifikovani deo. E to znači, sad bi to trebalo pretvarati ako dođe, ako ne plati u postupku izvršenja u kazni, zatvorski dan, pomažite kolega, je 1000 dinara još uvek. 5000 je ako plaća država za neuslovno lišenje do 8000. Od 5 do 8. A što se tiče dana zatvora, mislim da je 1000. Mi 1000 dinara je, znači, ovamo imamo ove raspone. E sad, ja kao čovek koji je dugo radio u novinarstvu, imao sam slučajeve, najčešće kad je usvojen 2003. godine ovaj novi zakon o javnom informisanju, koji je menjan, da mnogo novinara koji su voditelji programa odgovaraju, bivaju tuženi za ono što je izgovorio
u programu Gost. Ali ne može da odgovara on za to. Tuže ih i oslobodimo mi njih u krivičnom postupku. Pa onda oni tuže ih zato što ne znaju. Sara pa ima. 20 i nešto godina traje spor sa jednim pokojnim vek političarem. Sada se odlučuje o sudskim troškovima koji su dostigli enormne sume od nekoliko miliona evra. Dinara. I čovjeka, on je Sara, pa je nešto rekao protiv članstva u Centralnom komitetu Saveza komunista. Ovaj ga tužio. Ali drugi gost je onda se nadovezao pa rekao, ja znam da je taj političar kupovao izbore u Republici Srpskoj Krajini, da je smenio i Martića i Babića i da je došao na vlast i tuže oni i Sarapu i još jednog urednika, glavnog i odgovornog urednika tada RTV politike, tuže i čoveka koji je rekao i taj predmet po zakonu o javnom informisanju pred Višim sudom u Beogradu je trajao sve do smrti tužioca i sada je nastavljen oko troškova postupka jer bi naslednici tužioca trebali da plate, to je konkretno naslednica troškove postupka koji su enormni. Jer ako je bilo 30-40 ročišta, to je već se nagomilalo na... Jeste vi, kolega, bili, ako se ne varam, politički aktivni? Jesam. Ali 2000 i... Od 2000 do 2003. U vladi Zorana Đinđića sam bio pomoćnik ministra pravde. Bio pomoćnik doktoru Vladanu Batiću i posle toga sam se povukao iz politike. Izvinjam se, pošto sam pomešao, isto sam teo da se nadovežem na ovu vašu priču. Ima isto jedan predmet od 20 godina koji se vodi protiv jedne nekada vrlo uticajne, neformalno uticajne žene koja nije imala dlake na jeziku i vrlo često je, čak je jedan od tvoraca tih nekad narativa, te ne znam, udba ovakva, onakva, ubila, pobila i tako dalje, i ovo i ono. I taj postupak se protiv nje vodi 20 godina i ne završava se. E sad, da li je to strah, da li je to strah suda, da li je to strah sudije da ju presudi, pošto ona baš apsolutno nema dlake na jeziku i vrlo često ume imenom i prezimenom da, što se kaže, da uđe... Imeno je pravo stvari. Vi možda i znate o kome govorim. Znam, i sad je ona moćna žena. Pa, dobro. I sad ima dobar status u pojedinim upravnim odborima. Pa evo, ja sad razmišljam, ali mislim da znam. Jel? Pa jedino ja i gospođa Ivošević ne znamo. Ne znamo, da nam pojma. Nije ni bitno. Ali nećemo da kažem ima da nas ne bi tužila. A ja bi bio i konflikt u interesa, pošto sam i zastupao. Gledajte jednu stvar, kod ovog prepoznavanja. Ja sam najveći honorar kao novinar dobio 90. godina prošlog veka, kada je jedan ugledni valjevski političar i čovjek tužio tada Slavena Radovanovića, poznatog valjevskog književnika koji je objavio knjigu Kolubara ni na nebu ni na zemlji i jednu pripovetku kojoj kaže on živi ko ptica u krletki sa glavom na dole, majka mu je bila ljubavnica jednog ruskog belogardejca, pa možda i on njegovo dete, i piše, ima književnu ličnost koja se zove na jedan način. Čovjek presavije tabak i tuži Slavena Radovanovića. Lokalni mediji počnu da izveštavaju, nadovežu se Večernje novosti i mene pošalju iz redakcije Mladosti da napišem izveštaj sa tog suđenja. Ja u 6-7 nastavaka napišem za Mladost tada koja je bila na saveznim jaslama Socijalističkog saveza Omladine, na primjer, i SSRN-a. I to su bili toliko udarni, čitani tekstovi, a Slaven je na kraju dobio taj predmet, a čovjek se prepoznao i kaže, pa moja majka je bila, svedoči sa belogardejcom, možda sam i ja dete, pa onda kaže, a ovo za krlet koji je izjavio dok smo igrali šah, pa se naljutio moj prijatelj, pa je Slaven čuo i nastane opšta komedija. Na kraju je Slaven na popularnosti najviše dobio, a ovaj je pretio na kraju da će i oštrije da se obračuna, ne samo preko suda. I malo je falilo da i mi novinari koji izveštavamo završimo na optuženičkoj klupi zbog uvrede ili klevete, šta je on mogo, je tada i postojala su oba ta krivična dela. Međutim, pošto je izgubio i morao Slavenu da plati troškove postupka koji nisu mali bili, on je odustao od najavljene tužbe protiv novinara i to prepoznavanje je
neverovatna stvar. Ti ne napišeš, a je u pitanju ozbiljno književno delo gde uvreda zaista ne bi mogla ni kleveta da se... Gospodine Savić, nastavit ćemo razgovor iz mrežije. Javljaju da imamo oslobađanje jednog krivične odgovornosti da na vezi. Gospodine Savić, moram najaviti gledaoce na vezi, pa ćemo nastaviti, onda se vraćam na vas. Dobar dan i ko nam se sada uključuje. Dobar dan, da li se čujemo? Samo utišajte televizor. Kada nam se uključujete u program, utišajte televizor, slušajte šta mi govorimo i onda da bi vas mi bolje onda čuli u program i razgovarali bolje i budite strpljivi, naravno sve uključujemo u studiju. A mi ćemo sada pogledati još jedan prilog, a to je Era Ojdanić uvreda. Da vidimo o čemu se radi. Najveća uvreda ako ti neko dira u familiju, u ženu, u decu, u familiju, da se izražava kako ne treba da se izražava, to je najveća uvreda. E sada, sve zavisi od ličnosti kome su te uvrede upućene. Ja hoću da kažem da sam stvarno genije od čoveka, jedan odličan glumac. Ja to ne prihvatam i to ne dolazi uopšte do mene. Jednostavno napravim se budala, lud, kao ne razumem da me uvredio, a stvari uvredio me do bola. Tako dalje, znači sve zavisi od čoveka, ko podnese. Ima nekome, kad nekog uvrede dođe do tuče. Ja sam bio prisutan mnogo puta gde su ljudi zbog neke male sitnice, znaš, ono, sede u kafani, pije jedan, pije drugi, jeli bre, ti frajer, šta me gledaš tako? Pa što da te ne gledam, ti si kao neka faca. Ustanu i onda se pošibe. 100 puta je to se dogodilo meni u karijeri. Uvek postoje pravi dokazi. Ima neko ko hoće da te nasamari, da te oljaga, da kaže ovo i ono, ali ti treba da budeš frajer, da to dokažeš na sudu da to nije tačno. A da bi dokazao na sudu, ja imam fenomenalne advokate, moje prijatelje, sada ih ne pominjem, koji su i to rešavam po kratkom postupku. Gospodine Saviću, svedoci smo i nekih lažnih uvreda i lažnih dokaza. Kako da to dokažemo da su to lažne uvrede ukoliko samo je dvojica bilo, na primjer, u stanu i jednog tuži za uvredu? Kako onda to dokazati da je to lažno? To je specifičan primjer, to su dvojica sa aspekta prava je vrlo specifičan, jer tu je pitanje da li postoji i povreda ugleda i dostojanstva. Dostojanstvo je povređeno sigurno ako za tu uvredu nije saznalo treće lice. Da li je povređeno njegov ugled ako su između njih dvojice i onda bi moralo da se sud bi morao da poveri poverenje iskazu jednog od ili tužioca privatnog ili ovde oštećenog. Lepo ste rekli, ako smo nas dvojica pa se izvređamo, kako je to delo to? To je ostalo u ta četiri zida. Ima povreda tu negde. Šta ima? Nije izašlo javno. Nije to delo, to bi se moglo... Pa uvreda, mi pričamo uvreda. Može i da oslobodi ako ja vas uvredim, a vi uvredite mene. Onda neće biti... To pretpostavlja kao se to dešava u javnosti gde ima svedoka. Ali ako smo nas dvojica sami... Kako to da se dokaže? Postoji, pa to je stvar ove lažne optužbe i činjenice da neko zbog marketinga pravi. Niste me razumeli, gospodine Saviću, niste me razumeli. Da li uopšte postoji biće tog dela krivičnog ako je to ostalo samo između nas dvojice? Postoji, ali je teško dokazivo. Iskaz od jednog... Delo je delo. Delo je delo. Da li je u četiri zida ili u 22 zida... Samo sud mora da pokloni poverenje jednom od vas dvojice koji bude bio uverljiviji i koji uveri... Kako vi ste, recimo, ja sam vas, vi ste mene uvredili, nije važno. Ja sam uvređen. Sad, kako sam uvređen ako niko nije čuo od 6 miliona Srba da sam ja uvređen? Šta ja? Nema uvrede ako nema javnosti koja će to da prihvati. Ne, uvreda je subjektivni doživljaj. Tu je subjektivni, čast, vama je čast povređena, a ugled
pošto nije bilo pogovaranja, kako, nije. Kako, niko nije čuo da je meni čast povređena, to pitam. Vas, to je vas, subjektivan osjećaj. Subjektivan osjećaj koji se ceni po objektivnim kriterijumima. Da, da. Ne, ja ne znam što je voditelj hteo da kaže. To zvuči da je vama smešno, mislim. Ne, on je hteo ovako da kaže. Tačno. Kako sada, na primer, posvađaju se njih dvoje i to je samo između njih dvoje i ona tuži njega. Niko nije čuo da sam ja nju uvredio. Nema se doka, nema dokaza. Niko nije čuo da sam je uvredio. Dokaz je njeno saslušanje. I ona kaže, a može onda prizna da je uvredio. I on kaže, to je slagala. A onda su ceni koji je uverljiviji iskaz. Možda su očavanje. Koja je okolnost po članu, sud ima slobodno sudijsko uverenje i član 16 ZKP-a. Ako već govorimo o nekoj najflagrantniji u medijima, Ljilja se sad ovdje sa mnom neće složiti sigurno, najflagrantniji primer kršenja ljudskog dostojanstva, ugleda i časti jeste slučaj Miki Aleksića. Gde su se mediji svrstali, mi imamo krivični progon koji je krenuo iz medija. Znate, došla je tamo neka glumica, došla je kod neke novinarke koja je uticajna zato što je, ne znam, bliska sa ovim ili sa onim i objavila je njenu ispovest i odatle je krenuo krivični progon. Jednog čoveka koji bi morao da uživa nešto što mu zakon daje kao elementarno ljudsko i građansko pravo, a to je prezumpcija nevinosti. Pretpostavka nevinosti. I to mu pruža zakon. I njemu su, ja ponovo kažem, ponavljao sam masu puta, da li će predsjednik veća koji vodi taj predmet imati hrabrosti da se ponaša kao sudija ili će postupati onako kako javnost od njega očekuje. Javnost je u tom slučaju poprilično podeljena, više i nije toliko javnost na strani takozvanih oštećenih. Vidite, ovo što sam ja sada izgovorio, zbog toga može neko da me tuži, ali ne može, zato što oni imaju procesno svojstvo kao oštećene, a da li će stvarno biti oštećene, odnosno da li će biti žrtve, kako se to danas onako nekako više u javnosti spominje kao termin, reći će sam sud. Tako da... to nije jedini usamljeni primer kad su mediji osudili nekog čovjeka. To je najeklatantniji. Da, možemo se to složiti, ali svako ko je prošao, tako da kažem, kroz tog vrućeg zeca, kroz medije... Toplog zeca. Toplog zeca, svako će se tako osjetiti. I naravno da je važno to sudijsko uverenje, a ja ću podsjetiti na jednu... Ne sudijsko uverenje, nego otpornost. Otpornost nosioca sudijske funkcije na očekivanje javnosti. Jer pazite, vrlo nezgodna situacija u kojoj predsjedavajući veća, naravno, on će pravno formalno reći da on sudi samo po zakonu i po dokazima i činjenicama koji se zasnivaju na dokazima koji su izvedeni u samom postupku, ali recimo taj postupak je toliko specifičan da vi nemate ni jedan dokaz izuzev reči oštećene. A onda, i tu ću morati dam jednu malu napomenu, da pojedini mediji su uskraćivali pravo advokatu da radi svoj posao. Jel su govorili o toj takozvanoj nekakvoj sekundarnoj viktimizaciji? Znate, pa pazite, neko treba da ode na višegodišnju robiju, a advokat ne sme da pita i ne sme, pa naravno da sme i da treba da raspravi i da do najsitnijeg detalja isecira, da tako kažem, sve ono što treba da bude dokaz u tom krivičnom postupku. Da. A možda nije usamljen, složit ću se sa kolegom Masnikosom, nije usamljen, ali po meni je najeklatantniji primjer gdje je nečija čast, dostojanstvo i ugled toliko povređeno da sve i da bude oslobođen, a ja verujem da hoće, jer ja recimo nemam problem da kažem da ja ne verujem njima. Za razliku od jednog mog kolege koji je predsjednik jedne advokatske komore koji je
koji je isto sebi dao za pravo i da kaže da samo na osnovu jednog dokaza neko može da bude presuđen. Ja nisam toliko, da vam kažem, verovatno ni iskusan, možda i ne poznajem toliko dobro pravo i ne bih sebi dao na značaju da kažem da će neko biti osuđen samo na osnovu jednog izvedenog dokaza. Ali u ovom slučaju sve i da taj čovjek bude... E, kad bi sad mogli sa gospodina Aleksića se vratimo na našu temu, naša tema je uvreda kao krivično delo, kao socijalni fenomen i tako dalje. Ovo sve ste lepo ispričali, svaka vam čast. Evo, kao fenomen, jedna zanimljiva priča o Branislavu Nušiću, mnogi je znaju, ali za one koji ne znaju, Branislav Nušić je jednu beogradsku gospođu nazvao krav. I ta gospođa je njega tužila. Da, znam. I tu znate priču da je sudija ga osudila, a Branislav Nušić, izlazeći iz sudnice, je upitao sudiju, a gospođo sudija, da li bi bila uvreda kada bi se ja kravi obratio sa gospođom? Sudija je onako pogledala, pa razmislila i rekla, pa naravno da ne. I onda je Branislav Nušić, izlazeći iz sudnice, rekao to istoj sudiji, doviđenja gospođo. Što znači da jeste važno to sudijsko uverenje i vrlo često kad sud donese presudu, i oni koji su učesnici postupka, bilo okrivljeni, bilo oštećeni, tu presudu neće da prihvate. I bez obzira da li sud njih osudi sa tom nekom novčanom kaznom u krivičnom postupku, pa ide parnica, tužba za naknadu štete, taj konflikt se vrlo često ne završi i nastavlja i traje. Gospodine Masnikosa, kolega, gospodine Masnikosa, govori, pošto ste već tu u kancelariji, vidim da su duši ostali advokati. Mogu li ja da pitam gospodina Masnikosa? Dobro, i to je fenomenalno to i govori. Nažalost, većih traga je ostavio u izvršiteljstvu nego u advokaturi, ali možda se nekada i vrati, možda se nekada i vrati. Sve pohvale, ovo je meni drugo ili treće gostovanje i izuzetno dobro se nalazi i brzo razmišlja. Mene je prvi put pitao na jednom savjetovanju kako može onda dođe u ovu emisiju, kako da ga upoznam sa Milomirom Marićem, ja kažem, daću sve od sebe i vidiš, našao se. Vidi se da si često gost kod Marića, imaš te priče koje... Čekaj, jel sam slagao nešto? Pa ne znam, uverljive su priče. Jesam slagao? Čak sam i ja poverao u tu priču. Pa bio si prisutan. Evo, Đorđe, molim te. Na kopalniku. Evo, ja čekam, Đorđe. Ja imam jedno pitanje za vas, ali vi ste toliko ušli u vaše te razgovore, ja sam zaboravio pitanje, ali... Kolika je suma bila koju ste vi, ako ste imali priliku kao izvršitelj da naplatite nekom koji je osuđen zbog uvrede prema nekom drugom? 200.000 dinara. Ja moram da kažem da... Izvinjam se, taj što ste mu naplatili 200.000 dinara, poznata ličnost ili nepoznat? Ima li tu razlike da li se uvreda naplaćuje nekom NN građaninu ili nekoj poznate ličnosti? Ovo je bila, tako da kažem, poseban oblik ako je učinjeno putem štampe. Bilo je učinjeno putem štampe, sada ne bi iznosio ponovo te detalje da ne povređa, ali uglavnom jedna mlada devojka je čak slikana sa jednom poznatom ličnošću i dovedena u vezu, iako je ona bila, tako da kažem, devojka koja nije imala nikakve veze sa tom poznatom i ona je smatrala, ona je čak imala momka sa kojim se zabavljala i bilo je jako teško da dokaže da ona tu noć nije bila sa tom poznatom ličnošću. Najčešće kada je učinjeno putem medija... Je li ostavio momak? Ne, oni su čak posle ušli u brak i... Znači, sve se lepo završilo. Najčešće svote koje se po zakonu o javnom informisanju dosuđuju pred višim sudom koji je prvostepeno nadležan za suđenje za naknade štete protiv medija, medijskih kuća i novinara, su od 200 do 250 hiljada. Međutim, ceni se i tiraž i stepen povrede prava, ceni se i koliko je duševni bol i patnje koje je pretrpio tužilac oštećeni. Tako da sam ja imao i svote od 1.200.000, ali najčešće su od 200 do 500 hiljada. I imam u jednom slučaju imam da je čovjek 10 puta naplatio od nekih medijskih kuća. Čovjek je i politički angažovan i poslanik aktualan, znači desetak
je puta naplatio od pojedinih kuća naknadu štete po zakonu o javnom informaciju. Od toga možete živi. Da, gospodine, može. Ali evo, interesantno. Simiću. Je to. Ajde. Rekli ste da sud ceni taj iznos, odnosno koliko vredi uvreda, bez obzira da li je u pitanju javna ličnost ili NN građani. Jer mislite da je to u redu? Ja mislim da je ugled javne ličnosti bi trebalo da bude mnogo, mnogo skuplje tretiran. Kako to mislite? Pa lepo. Mislim, ako sam... Pa šta, ako... još... Ne, on mora da bude tolerantni da i postao ima Evropskog suda i da nekog, od nekog suda za koga niko nije čuo. Podnosti i kritike. Ili neke obične devojke. Ne razumem, u čemu se sastoji njena izuzetnost, recimo njena. Karleuša, ili ne znam, ceca ili kogod. Ne bih da pričam baš konkretno o Karleuši, ali recimo, može se desi ovako, da neko uvredi neku, ne znam, nekog pevača ili pevačicu, nije važno, i da zbog te uvrede njemu propadne karijera. Ili da gubi vreme na suđenje i tako dalje. Oni na tome samo prave propagandu. Oni na tome samo prave propagandu i jedva čekaju kad će neko da ih uvredi. Ne bi li se tu žakali. Istina. I ne bi li ih Ljilja malo propratila, ako je bude zanimljivo, da stvari nazovemo pravim imenima. Prema tome, ako pričamo o ugledu, znate, ugled je danas kategorija koja je izumrla. Biti ugledan. Nekada se na ugledu zasnivalo... Siviću, malo se zakasnije, pričali smo o gospodinu Lečiću, koji je imao ozbiljne probleme zbog toga što mu se dešalo. Pa nisam ja zakasnio, ja sam se prvi izjasnio i rekao da ova gospođa koja je otišla tamo na taj Sarajevski festival, koji nije festival filmski za mene, već jedna političko propaganda. Dozvoli, Đole, molim te samo da kažem. Znači, to nije filmski festival, to je jedna političko propaganda manifestacija i gde je ona takođe kao verovatno, i možda i ne znam, i isprovocirana ili kako već, jel, pojavio se taj trend. A postoji nešto... Ali pričamo o gospodinu Lečiću i posljedicama koje on zbog toga ima. Znači, njegova karijera je ugrožena bila. I dalje, verovatno. Pa jesu se sastajali ispred suda nekakve glumice tamo da se grle i da, ne znam, da prave od svega sprdnju, kad tako mora da kažem. Vidi se da ste vešt advokat, izmeni te tezu skroz. Ne, uopšte to nije bilo moje pitanje. Moje pitanje je vrlo prosto. Da li činovnik Pera Perić, koji je uvređen, ima ista prava na finansijsku nadoknadu kao gospodin Branislav Lečić, koji je mega zvezda glumac, izgubio je mnogo poslova zbog toga, izgubio je koješta. Ne može da bude ista suma dosuđena Peri Periću i gospodinu Lečiću? Ne. To sam pitao. Ne. Ne slažem se. Kako vi cenite ugled? Što je Lečić bio član Đinđićeve vlade? Pa briga me. Što je bio član Đinđićeve vlade i šta je? Bio je crni u sivom domu, po tome ga pamtim. Ali vidite, sve vreme mi nešto imputirate politiku. Mi se ne bavimo politikom ovde. Gospodin Lečić je ozbiljan glumac zadnjih 20-30 godina. O tome pričam. Ne pričamo o njegove političkoj karijeri. Pa dobro. Naprimjer, on mi sad pao na pamet, mogu je bilo ko. A što pravimo disproporciju među njega i Miki Aleksića? Ja ću vam reći da ja imam, znate koliko imam koleginica sudija? Sudija? Koje su išle u školu kod Miki Aleksića. Kojima je... Simiću, ja ne pomenuh Miku Aleksića uopšte. Ako dozvolite, nemojte, samo moment. Hoću da ste raščisti to. Što se tiče te sume, ona je identična bez obzira da li je neko javna ličnost ili ne. Ali, imajući u vidu težinu koju je takva izjava, te posledice mogu da utiču na kaznu. A što se tiče to da li je on javna ili ne, to nema veze. Mene uvredio čovjek za fani preksinoć, ja nisam mogao se oporaviti dva dana. Pazite, evo da malo pojasnimo. Jedna važna stvar, mislim da je sud obavezan da vodi računa o značaju povređenog dobra i cilju kome služi ta naknada. To čitam sada i zakona. Evo, ovo je pravi kolega. Znači, nema improvizacije. Znači, čitamo zakon tako i kako... I tumačenje, u stvari. I još jedna stvar koju ne moram da čitam, znam iz prakse. Javne ličnosti, političari, po odluci Evropskog suda za ljudska prava, moraju da imaju veći stepen tolerancije u odnosu... I da budu tolerantni na sve te stvari kada su u pitanju čast i ugled, ali... Ne može, to ne znači da može da ih neko nekažnjeno vređa, kleveta. E, tamo sam hteo pitam nešto gospođu Stanišić, ali to ćemo odložiti za malo kasnije, pošto imamo nekoga na vezi. Dobar dan, čekamo da vas čujemo.
Dobar dan. Jel nas čujete? Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli, ali javite se, molim vas. Đorđe, izgleda imamo previše advokata u studiju, pa je to možda neki... Ovde napisano da moraju javno lično se budu tolerantni na uvrede. Ne na uvrede, nego na kritike. Uvredu ne mora, moraš da se, ne sme niko da te vređa, nego kritike. Znači, na kritiku... Ne, mora da je neko mene hteo da pohvali, Đoli, ja moram da ti se požalim. Ranije kad su mene hteli da pohvale ovde u emisiji, ja sam ti bio cenzurisan, je, znaš? Ja vas molim, ako ste hteli da pohvalite gospodina Simića, javite se malo kasnije. Uključit ćemo vas u program. Činjenica je da je doneo temperament, jedan vedrinu u ovu emisiju i... Eto, to je pohvala. Nas dvojica smo bili ukočeni i uštogljeni. Čim je on ušao, sve je preokrenuo. On je došao sa okusom mora i okusom soli. To je u redu. Gospođo Staničić. Da, izvolite. Šanu na stranu. Čuli smo od gospodina Zelenbabe da on nije imao pretnje fizičkim nasiljem, a ni vi. A da li ste čuli da su neke od vaših kolega ili koleginice imali problema sa nekim fizičkim pretnjama, pa čak i sa izvršavanjem tih pretnja? Pa toliko novinara je završilo svoju karijeru. Znate i sami da sa smrtnim ishodom. Tu su zaista bile ozbiljne i priče koje su radili i zbog čega su platili glavom. Ajde tako da kažem, da se ne vraćam sad, znate kako u istoriji kako je sve to izgledalo. Gospođo Stanić, da mi ostanemo ovde kod lakših nota, estrada, umetnici i tako dalje. E dobro, ali ima i u tom sloju naše društva onih koji itekako prete, zastrašuju. Menadžeri neki pevača, pevačica, menadžeri neki futbolera. Pa da, angažuju batinaše da presretnu novinare, da ih zastrašuju, da im ukazuju šta će im se dogoditi ukoliko budu nastavili da izveštavaju na način na koji su izveštavali do tada. Ili ukoliko ne budu hvalili nekog recimo futbolera ili pevača. Dešava se i to, ali u manjoj meri. E sad, ja ću vam reći nešto. Wireless Media grupa u kojoj ja radim, u Kurir dnevnom listu, koja je u sastavu naše kompanije poslednjih 5 godina promenila način svog poslovanja. Mi imamo i menadžera za etiku, Petra Jeremića, koji nama na dnevnom nivou ukazuje na određene smernice, kako se izveštava, na koji način da pristupimo određenoj temi, i naši novinari itekako vode računa o tome. I mislim da smo jedini u regionu koji... Ali neki kolege iz drugih medija... Ima tako nešto. E sad, za druge medije, ja ne volim da komentarišem. Dobre prakse iz medija i izuzetno to kvalitetno rade. I sad kada ih nijedan ministar informisanja napadne onako brutalno i neosnovano, oni mu odgovore na tako stručan, na tako etičan način. Tako je, da ja da sam ministar, ja bi odmah dao ostavku i rekao, ponižen sam svojim postupkom... Jer ovi ljudi su mi odgovorili na takvu perfektan, tako argumentovan i precizan način da je to primer dobre novinarske prakse i etičnosti u postupanju. Da li imate nekoga od vaših kolege ili koleginica koji je imao takav problem, da bi nam bez imena da nam ispričati? Pa ima Gradiša Katić, ima obezbeđenje. Imali su, da, imali su i obezbeđenje, tako je, imali smo zaštitu od države. Jasno, pa mnogo mojih kolega iz drugih redakcija je doživljavalo neprijatnost zbog čega su morali da se povuku iz ove profesije i da promene posao i na neki način da jednostavno smanje stres koji su doživljavali zbog toga što su izveštavali na način na koji su izveštavali. Ja sam pisala mnogo velike, imala sam tokom ovog posla velike afere, pa čak i o ljudima iz sive zone, ali iz politike, estrade koje se nisu možda dopadale, ali s obzirom na to da sam zaista izveštavala istinom, nisam doživljavala to da mi neko preti smrću, da me neko zastrašuje, jer ljudi uglavnom reaguju kada neko ide protiv nekog ili izveštava na maliciozan način ili lažima. To u mom slučaju nije bio primer i zato ni sa čak tim opasnim ljudima nisam imala problem. Gospodine Simić, ja sam nekad voleo kada putujem negde u inostranstvo, pa ne znam jezik, a imam mnogo vremena, kupim neke te šarene časopise i onda gledam slike. Da li to, recimo, ako neko od paparaca uslika neku poznatu ličnost u nekoj
ajde da kažem, nedoličnoj ili neafirmativnoj pozi, da li to može da bude uvreda? Pa recimo, ja se sjećam da je svojevremeno se sudska praksa promenila kada je, ja mislim čak i Ljiljin medij, ali ne mogu sad da tvrdim, objavio sliku jednog zaštićenog svedoka. I on ih je tužio i sud drugostepeni je stao na stanovište da javnost ima opravdan interes da zna kako izgleda neko koje bez obzira na urušavanje, ugrožavanje privatnosti i tako dalje, pa i bezbednosti, da javnost ima opravdan interes da zna kako izgleda neko koje je učesnik u jednom od najznačajnijih sudskih postupaka u pravnom poretku Republike Srbije. Znači, sud je tada stao na to stanovište. To je eto nešto što ja znam iz prakse svojevremeno. I to je bio presedan. Da. Kad sam... Gospodine Simiću, to je, verujemo mi vama na reči, to je naravno tačno, ali recimo, dođe paparaco na nudističku plažu Nadu Bojanu, Nadi Bojani, kako se god kaže, islika tamo neke glumce, glumice i objavi u nekim novinama. Je to osnov za naplatu štete zbog uvrede? Imate krivično delo neovlašćenog fotografisanja. Naprimjer, ono kad fotografiše rođenje bebe, novine objave to neovlašćeno fotografisanje. Ali ako si ti otišao na nudističku plažu, postoji vjerovatnoća da si svestan da će te neko slikati. Da, to ne mora da te slika novinar, može i bilo ko turista. To si se nekako prečutno saglasio, ali ako se nisi saglasio da te neko... Ti si u javnom prostoru, nudistička plaža je javni prostor. Ali postoji to krivično delo neovlašćenog fotografisanja, postoji i krivično delo iznošenja ličnih i porodičnih stvari. To jeste osnov, Đorđe, to jeste osnov. Pazi, iznošenja ličnih i porodičnih stvari... I prilika. Kod tog iznošenja, bitno je da to što se iznosi može da škodi čast i ugled onoga kome se to iznosi. Recimo, slika neki paparaco, neku glumicu koja je čuvena po svojoj lepoti i seksipilu u nekom jako lošem danu. Ja znam i o kome pričaš. Ne, ne znam. A ja znam i koje sliku. Ja ne znam. Ja imam situaciju da je čovek, gde sam naplatio više postupaka po zakonu o javnom informisanju, gde su neovlašćeno snimili polni odnos i dali medijima. Neovlašćeno. Odgovarala je ta osoba i krivično koja je to snimila, a mediji koji su to objavljivali i objavljivali u kontinuitetu... A što se snimaš? Naknadu u štetu. Evo da pođemo od pretpostavke, a što se ti snimaš? Ako nisi svestan... Nije znao da ga snima. E, to je drugo. Nije znao i dokazano u krivičnom postupku da nije. To je drugo. To je drugo. I onda... To je drugo, ali ovo je sad... Oni se brane da kao nisu znali. Sve se oni, svako zna ko je sniman. Ne možete da ne znaš. Šešelj je rekao, kad ga je, na primjer, kad je izbila ta afera, on je rekao, dao bi ti čin Vojvode, samo da nisu bile dugačke gaće. U prvom planu. Evo, Bože. Ali vidite, kada govorimo o svemu tome... Što znači da nije znao. Znaš šta, ali pazite, sve se menja. Svojevremeno je magnetofonska afera, to je čuvena afera magnetofonska, koja je, kada je, recimo, jednog našeg političara, oca, žena, snimila, žena ili šta god mu je bila, kako on govori protiv Tita i partije svojevremeno. I moj blaženo počivši, odnosno pokojni kolega Ilija Radulović, koji je tada bio sudija u Tuzli, ako se ne varam, je oslobodio tog čoveka za taj verbalni delikt, što je tada bio delikt, naravno sada više nije, i on nije znao, recimo, da je snimljen. Tako da je velika razlika ako znate i ako ne znate. Ali ako govorimo ovo, što kaže kolega Savić, te intimne odnose i to, složio bi se sa Ljiljom, u 99% slučajeva svi oni znaju da se snimaju. Neki namerno puste. To šta rade namerno, žele da se ustikaju pošto potop, pa makar to bilo ovako i onako, ne mnogo atraktivno, a onda presavio tabak i tuže i još time dodaju... I onda se predstavljaju kao žrtve i kao da im je namešteno. I još time dodaju malo na svoju popularnost. To htjeli je kažete. Da, istina, toga ima. Posebno u tom estradnom miljeu. E sad, otkriću vam, ja sam radila jednu priču u našoj rubrici koja se zove Zaštićeni svedok. I tu sam opisala saznanje koje sam imala o jednom moćniku iz sveta politike. Međutim, mjesec dana kasnije stiže tužba na redakciju
i tužio je jedan poznati pevač, jer se prepoznao u tom tekstu, koji nije uopšte bio vezan za njega. A on se prepoznao u tom tekstu, dakle i on je verovatno imao sličnu situaciju ili istu i on je pomislio da je to on. I tužio je, iako on nije bio on uopšte u pitanju. Mi smo došli na sud i jedva smo uspeli da dokažemo da čovek nije imao veze sa tim. Naravučenije, šta se dogodilo? On se sam odao i sada mi svi novinari znamo zapravo da jedna slična priča postoji i kod velike pop zvezde koja nikad ne bih rekla ja kao novinar da je sprema na tako nešto što je uradio jedan moćnik iz sveta politike. Eto. Evo, Đorđe, ako dozvolite... Reći ću. Oja pop zvezda. Đorđe, ako dozvolite, jedan zanimljiv primer iz prakse. Ljilja me sad inspirisala, dala mi ideju za to. Još u periodu dok sam bio advokat u jednom malom mestu, navešću kom, Bačkom Petrovcu, bili su politički izbori i da bi umanjili ugled jednom kandidatu, oni su delili letke i bacali po kućama, a letak je otprilike glasio: dok ste vi seljaci išli na njive, kopali, orali svoje, on je preskakao vaše kapije, bio sa vašim ženama i tako dalje. I taj gospodin je tužio, pošto je znao ko je to davao taj letak, i sećam se, sudija onako bila prilično razumna i ona ga je pitala, pa dobro, on je naravno negirao da je sve to tačno i tako dalje u toj tužbi, u narativnom delu. Je negirao preskakanje kapija ili ono drugo? Sve negirao to, a onda ga je sudija onako razumno pitala, a izvinite, otkud vi znate, pošto se ne navodi vaše ime, da ste to uopšte vi? On kaže, pa ja sam se prepoznao. Znači, ipak je preskakao. Da, iako u krivično-pravnoj teoriji, ovo što je kolega rekao Savić, nekada ne mora ni da se navede ime, dovoljno je da prema svim drugim objektivnim navodima i tako dalje, svi znamo o kome se radi. Ali ne samo to. Da. Dešava se da javne ličnosti tuže i zbog komentara ispod tekstova na našem portalu i da oni smatraju da su uvređeni, zbog čega je neka medijska kuća dozvolila da se objavi komentar gde je neko otkrio nešto iz života te javne ličnosti. Dakle, ima i postoji taj slučaj. Ja sam recimo isto imao jednu situaciju, bili smo u nekoj emisiji i sa nekakvim, neke feminiskinja, nešto je tu bila, neka tema koja meni baš nije mnogo srodna i bliska. I sad ta jedna mlada gospođa nije onako nekako mogla argumentovano sa mnom da diskutuje, zbog čega nisam ja kriv. Prosto, ili diskutujem ili ne diskutujem, ili imamo ili nemam argumente. I onda su oni krenuli recimo meni na mom web sajtu da mi stavljaju tamo nekakve neke komentare koji su te, ne znam, loši advokat, te ovakav je, te onakav je, najgori je i tako dalje. I to, Boga mi, onako sinhronizovano i horski. I ja, Boga mi, dobijem jedno 20-30 tih na web sajtu tih da sam najgori advokat na svetu i onu jednu zvezdicu i kako to već ide, nisam ja ni znao, nego moja tadašnja pripravnica koja je to vodila, ona kaže: šefe, vidite vi ovo šta rade. I ja kažem: e, sad lepo, da i mi svi da se organizujemo i da mi njima uzvratimo. I tako nam je Đole isto, to je jedna vrsta uvrede, ja isto se smatram uvređen zbog toga što je neko iznosio i pronosio u nekom internet, da li internet javni prostor? Pa jeste. Pa jeste, ja sam tužila, iskreno da vam kažem. Jeste i naplatili dobro, daj, niste nam završili. Nisam, znači, bez epiloga. Da ti kažem, znaš kako kažu, bez happy enda po vas. Za dobrim konjem diže se prašina, a za lošim još veća, pa sad... Pa neka procena. Kako se uzme? Htjela sam da vam kažem da, evo, zbog mog posla, upravo kada je bila afera Jelena Karleuša, Tošić i još neki akteri, da ne navodim sada, dobila sam ozbiljne pretnje na društvenim mrežama. Dakle, nisam ih shvatila ja to ozbiljno, ali ne možete, pretnje je pretnja. I zbog bezobrazluka... Koji su vam pretili, njeni ili njegovi? Sad ću vam reći, dakle, sa lažnih profila. Ja sam sve to lepo selektovala i poslala visokotehnološkom kriminalu, koji su pronašli ljude koji su se krili iza lažnih profila.
i priveli ih pred licem pravde. Dešava se to da su to bila deca 16-17 godina koji su uglavnom naslednici istaknutih advokata, lekara, akademskih građanina. Da, i onda njihovi roditelji kada su došli, kada su videli šta su oni pisali da bi radili mojoj deci, kako bi se oni iživljavali nad njima. Dakle, nisam se bazirala na ono šta su prepisali meni, već kada su prešli tu granicu i udarili na decu, ja sam želela samo da stanem tome na put i da pokažem da ni novinaru ne možete da pretite bez ikakvog razloga. Na sudu su se branili da su se oni šalili samo, jer im je bilo zanimljivo to što ja pišem o Jeleni. Oni Jelenu ni ne poznaju, niti je slušaju čak šta više, ali su eto iskoristili tu celu medijsku sliku da pišu koje kakve gluposti. Ili uvrede ili nasilničko ponašanje. Oni su osuđeni. To je proganjanje. Da, proganjanje i osuđeni su za pedofiliju. Da. Kako pedofiliju? Pa, kako se to kaže? Evo, pomozi mi, Ivane. Dakle, oni su... Pornografiju? Ne, ne, ne. To su maloletnici i oni su pretili mojoj deci da će da ih siluju, da će ovo, da će ono. I oni su osuđeni, dakle, u zvaničnoj presuđeno je za pedofiliju. Pa ne bih baš ja to mogao da podvedem pod pedofiliju, pre pod proganjanje. I to plus uz to je to išlo. I sad ima u dosijevu, to stoji. Sad, ako je bilo nekih drugih konotacija i tako dalje... Bilo je svega i svačega, ali 16 lica maloletnih je zbog toga bez ikakvog razloga, bez ikakve potrebe, niti poznaju javnu tu ličnost, ali oni su se toliko zaigrali na tim društvenim mrežama, ostavljali te gnusne komentare, pretili, vređali, omalovažavali, i onda kada su prešli tu granicu, kada je sud pogledao sve to sa njihovog naloga, jer ne možete, čak i kada pišete sa lažnih profila, morate da budete svesni da može da se utvrdi odakle to dolazi. I onda kada se to sve završilo na sudu, njihovi roditelji su pokušali da reše situaciju, međutim ja sam ostala dosledna, da se vidi da u buduće to ne oni, nego bilo ko da posluže kao primer za one koji misle da tako nešto treba da se radi, ne pokušavaju. Eto. Da zbog uvrede može doći do ubistva, pogledat ćemo u narednom prilogu. U centralnoj regiji Konja u Turskoj ubijeno je 7 članova jedne porodice. Ubijeni su u oružanom napadu koji se desio zbog verbalne uvrede. Prema detaljima istrage, počinioci su bili u svađi sa Jašarom Dedeolurujem, koji je uvredio ženu dok je sa svojom porodicom obrađivala zemlju. Ona je inače dala iskaz policiji dan pre ubistva. Kako je rekla, verbalno je napadnuta kada je Jašar od nje i njene porodice tražio da mu vrate njegovu mačku i mačiće. Taj dan iskaz je dao i optuženi i tvrdio je da nije uvredio, već da je samo tražio da mu se mačke vrate. Posle ubistva počinitelj je pokušao da zapali kuću porodice. Ministar unutrašnjih poslova Sulejman Sojlu odbacio mogućnost da je zločin motivisan rasnom mržnjom. To su bile nesuglasice koje su trajale 11 godina. Verujemo da će policija uskoro uhapsiti ubicu. Ovo nema nikakve veze s tim što je neko Turčin ili Kurd. Gospodine Stavić, evo vidjeli smo prilog da zbog uvrede dolazi čak i do ubistva. Nije nemoguće, mada ja ovdje u ovoj turskoj priči uvek potenciram nacionalnu pripadnost Kurd, Turčin, i da tu postoji motivi možda i za rasnu, versku i nacionalnu netrpeljivost. Tu je plodno tlo za uvredu. To je tamo teško razdvojiti od... stvarnosti, ovo je prilog ovakav kakav jeste, ne znamo šta je u spisima predmeta, niti kako je se to dalje sve raspetljalo, uglavnom vrlo indikativan slučaj. Tako da sigurno uvrede su izvor mnogih drugih, to je kriminogeni faktor za vršenje i posljedica za izvršenje raznih drugih težih krivičnih dela. Prosto ne su okidač često kod nekih manje, kako kažem, možda kod labilnijih osoba, kod onih koji imaju manji prag tolerancije, ali to ne bi smelo da se događa, ali očito uvrede mogu da budu i sud i ceni uvredu u nekim situacijama
kao olakšavajuću okolnost za ubistvo na mah, na primjer. To mi sad pade na pamet. Mislim, školski primjer. Kao primjera, u ovim javnim nastupima pokušavam da što manje suzim mogućnost da negde omašim. I malo pre kad sam pričao o ovom neovlašćenom fotografisanju, kad je Đole postavio sjajno pitanje o nudističkoj plaži, pa evo sad nađe odredba kako glasi. Đole možda i u pravu. Ja sam rekao da je onaj koji se pojavi na plaži i rizikuje da bude fotografisan. Ne sme neko ako te fotografiše na plaži, nije učinio delo, ali ako tu fotografiju prosledi drugom, pokaže ili da medijima, već jeste u delu. Barem ja tako tumačim. A kako tumačim da utvrdimo da je prosledio? Gospodine Saviću, mene su davnih dana slikali baš Nadi Bojani, ja sam bio nudista tada, i objavili su u nekom časopisu, ima neki svet ili tako nešto. Da, ima. I ja naravno nisam razmišljao o nije u kakvoj tužbi, nego mi je popularnost među ženskim svetom strašno skočila. Pa, ne sumljam. Tako da, eto, ja imam pozitivno iskustvo sa slikanjem i objavljivanjem mene sa nudističke plaže. I možda ima dobre posledice. Ja se šalim, naravno. Ali samo da vam kažem, samo mudri ljudi i koji su u javnom poslu, nije važno koja je sfera, umeju na pametan način da iskoriste čak i loš marketing. A i to ne samo u oblasti ovoga, nego u oblasti svega. Znači, svaka životna situacija koja nam se dogodi, možeš iz nje da imaš korist, ako znaš da je iskoristiš. Ja kažu, recimo, da čovek, da bi ostvario neku mudrost, mora prvo da bude borba, pa posle borbe da bude patnja i da iz te patnje izlazi mudrost. A vezano za ovaj prilog, samo sam hteo da kažem da ta reč izgovorena koju mi možemo da kažemo u ovom prilogu da je uvreda koja je dovela do ubistva, često ta reč bude ono kap u čaši koja prelije čašu. Često postoje tu nagomilani sukobi koji traju godinama i možda ta 11 godina ovdje kažu. I možda samo ta reč koja je u krajnjoj liniji bila uvredljive sadržine, dovede do toga. Ljilja kad je pričala o ovim klincima što pišu na društvenim mrežama, dosta često protiv izvršitelja pišu, komora izvršitelja, izvršitelji bi mogli svaki dan da podnose tužbe protiv tih koji pišu. Ali ono što mogu da primetim jeste potpuno različito poimanje starijih ljudi. Ako starijem čoveku kažeš ovo, bio si član partije ili bio si saradnik UDBA ili tako dalje. To danas nekome kad kažeš mlađim klincima, recimo, da kaže ovi što slušaju primjera radi... Ko pa sad kad im kaže saradnik UDBA, svi jedva si to smatraju da je... Da je dobro. Da, dobro. Hoću da kažem i različita su shvatanja i generacijski, ali i različita su shvatanja u različitim društvenim sredinama. Mi moramo da budemo svesni i tih novih generacija koje dolaze, koje pišu na tim društvenim mrežama. Mi možemo da budemo tolerantni, pa da kažemo, ma to klinci tako shvataju. Ali možda su to neke psihopate. Možda se, tako da mislim da država i policija tu moraju dobro da razmisle i da razlikuju da li je to... Ali može i da se živi bez mobilnog... Gospodine Simiću, šta je šamar? Šamar? Uvreda ili fizički napad? Šamar je nasilje, fizičko. Može da bude i laka telesna povreda, recimo. Znači, ne spada u kategoriju uvreda. A možda bude i uvreda u nekim situacijama kao... Ja bih imao, znate ono kako kažu, konzumcija, kada teže delo u sebi konzumira lakše delo, tako da je to po meni može da bude laka telesna povreda, ali samo sam teo se nadovežem na mastikosu. Može da se živi bez mobilnog telefona. Recimo, predsjednik Putin ne koristi mobilni telefon. I ovaj šamar zavisi od intenziteta i namere. Ako neko zavrne ti uvo, to nije lakša telesna povreda. Jedno ako ti ne otkine uvo i ne napravi neku povredu, ali možda bude način omalovažavanja i šamar kad ga... Možemo li ga tužiti za fizički napad ili za uvredu? To već može biti nasilničko ponašanje, recimo. Može i nasilničko ponašanje, sve to može, ali realna uvreda... A čekaj, zašto bi vi tužili nekog koji je nekom udario šamar? Realna, možda bude
šamar od intenziteta i okolnosti i od ponašanja zavisi da li je, kako će biti kvalifikovano, lakša telesna povreda od posljedica, da li će možda može nasilje, biti nasilničko ponašanje. Nasilničko ponašanje, može i to. Ako, ali uvreda bi bila, ali možda bude i uvreda definitivno, recimo u parlamentu, ako bi sad neki namjerno udario nekom kao šamar, ali ne šamar da mu... A ono polivanje vodom. Nego polivanje, naravno, to je uvreda, sigurno, voda, to je sigurno uvreda i to je, ta, to je taj... Problem je što zakonodavac kaže kod nas ko uvredi. I ništa dalje ne definiše. Ostavlja ti da sudska praksa to definiše. Tako da, na primjer, imaš počupat nekog za zuluf, uvreda. A u drugom situaciji uzme neko i zavrne ti uvo i ogrebe ti uvo i oni kažu laka telesna povreda. A sve zavisi kako će i konzumira, ta konzumira teže krivično delo, ovo lakše. Što ste kolega vrlo inspirativno zaključio i tačno je. To je, to, to je opet od konkretnog slučaja mnogo zavisi i kako će neko kvalifikovati to. Znači, u principu uvreda se goni po privatnoj krivičnoj tužbi i tu nema šta da traži tužilaštvo. Iako privatni tužilac podnosi krivičnu, ovu privatnu krivičnu tužbu, to je jedna stvar. A ovamo može da i laka telesna povreda, ja mislim da je isto po u nadležnosti po službenoj dužnosti tužioca. I tu tužilac, da, tužilac kod lake telesne povrede podnosi kod ugrožavanja sigurnosti, kad je ugrožena sigurnost samo jednom licu, onda je opet privatna krivična tužba, ne tužilac. A kad je pretnja uperena na više ljudi, onda je, ja mislim, opet nadležnost tužioca. Znači, jednom ako ugrožava bezbednost, pretnjom jednom... advokatske neke priče što mi ne razumemo, mi smo obično... Ja se više preslišavam da nisam u zabludi. Ali to su te objektivne okolnosti koje će sud ceniti, da li sad taj koji je učinio tu realnu uvredu na taj način što je udario šamar, da li im to više za cilj imalo da ga uvredi ili da hoćete mu nanese... Hoćete da kažete da se pravi razlika između šamara i šamarčine? O, to je jest. Pazite, nekome od šamara može da pukne bubna opana, pa je to već teže krivično delo. To je teška telesna povreda. Teška telesna povreda i znači, specifična situacija. Međutim, mnogo je bitno znati da kod uvrede postoji privatni krivični subjekt, tužilac. I da taj ranije čak Evropski sud nije htio da pruža zaštitu privatnim krivičnim tužiocima u svojim postupcima, jer je smatrao da to nije bitno, pa sam i ja malo uticao da se ta praksa promeni sa jednim čuvenim slučajem sa krivičnim delom u vezi Topčidera i iznošenja ličnih i porodičnih stvari od strane jednog sudije, pa je sam išao na Evropski sud, znajući da neću moći da dobijem do kraja postupak, ali da promenim praksu, da se, da Evropski sud za ljudska... Niste valjda vi gonili kolegu Tuferića slučajno? A to nije lepo. To... A sad nije lepo ni ono što je on govorio o pokojnim... A nije lepo, a nije lepo ni kako su se mediji odnosili prema njemu. Pogledaj ćemo još jedan prilog, pa ćemo nastaviti razgovor, a to je o zaštiti novinara. Zaštitnik građana Zoran Pašalić je povodom 3. maja Svetskog dana slobode medija izjavio da su novinari u Srbiji sve više izloženi verbalnim pritiscima, a u određenim slučajevima i fizičkim napadima i da je neophodno obezbediti njihovu pravnu zaštitu. Zaštitnik građana u saopštenju podseća da je inicirao izmene i dopune Zakona o javnom redu i miru, čija bi primjena omogućila da uvrede i pretnje novinarima izrečene u javnom prostoru, posebno putem društvenih mreža, budu prekršeno sankcionisane. Pašalić dodaje da su predlozi izmjena i dopuna zakona koje se odnose na definisanje prekrše učinjenih protiv lica koje obavljaju novinarski posao, kao i na sankcionisanje nepoželjnog ponašanja prema ostalim građanima na društvenim mrežama, dostavljeni radnoj grupi za bezbednost i zaštitu novinara Vlade Srbije, čiji je zaštitnik građana član. Zakonske izmjene koje sam inicirao pre više od 2 godine imaju za cilj da se pre svega sankcionišu pretnje i pritisci na novinare koji dolaze sa društvenih mreža, jer takvih je slučajeva najviše. Svedoci smo da njihov broj iz godine u godinu samo raste, ali se i dalje provlače ispod radara zakonske odgovornosti pojedinca, naveo je Pašalić. Jelena, da li se slažeš sa onim što je Zoran Pašalić rekao, da novinari su izloženi sve većim pritiscima? Apsolutno se slažem i mislim da
novinar treba da dobije status službenog lica. Jer mi zaista radimo jedan odgovoran, kreiramo odgovoran i ozbiljen posao, bez obzira da li je to rubrika Stars, Crna hronika, društvena tema, ono što izveštavamo sa terena. Mnogo neprijatnih situacija doživljavamo kada im želimo da informišemo javnost na pravi način, proganjanje, maltretiranje, vređanje, ponižavanje, a sve u cilju da se javnost informiše. Dakle, mi smo tu u službi građana. Mi smo tu da predočimo situaciju u celoj zemlji onako kakva jeste i zato moramo da izađemo na teren, a na terenu doživljavamo, da vam ne pričam šta sve. I iz tog razloga, da bi se smanjio pritisak na novinare koji ne žele da odlaze u neke krajeve, baš iz tog razloga što znaju da će doživeti neprijatnost, smatram da bi trebalo novinarima dodeliti status službenog lica, pa onda bi se i taj stepen nasilja nad predstavnicima medija, verujem, smanjio. A i naravno, apelujem na sve kolege da kada dožive bilo koju vrstu neprijatnosti, da prijave udruženju novinara, NUNS-u i da informišu javnost o tome, jer sam sigurna da nijedan novinar neće prekršiti svoj kodeks na terenu, ani u izveštavanju, i da sa dužnom novinarskom pažnjom se trudi da izveštava o svakoj temi, pa čak i onim najškakljivijim. Gospodine Saviću, da li se slažete sa ovim što je Miljana rekla da dobijemo status službenog lica? Sve je to tačno. Međutim, novinar ne može da dobije nikako status službenog lica po krivičnom zakonu koji ja držim ovde. Nastavnici, prosvetni radnici, novinari, čak ni advokati nisu dobili status službenog lica, nego je uvedeno posebno krivično delo napada na advokati. Ja smatram da treba uvesti posebna krivična dela napada na novinare, na prosvetne radnike i da se kažnjavaju, svi da se ti kažnjavaju kao što se kažnjavaju napadači na advokate. Razlika je terminološki samo, ne možemo da rušimo osnove krivičnog zakonodavstva i terminologiju koja je precizno definisana. Zato što službeno lice ima javno ovlašćenje. Jeste, to su vezano za javno ovlašćenje. Da ne opterećemo našom naukom. Ja se slažem sa tobom apsolutno, ali treba uvesti takođe... Napad na novinar i mi imamo slučaj ubistva Pantića. Imamo na desetine slučajeva gde su novinari premlaćeni, gde su dopreživali, ne samo novinari, i fotoreporteri su dobijali često pretučeni i teške telesne povrede i lake telesne povrede od bahatih i neodgovornih. I fotoreporteri su toliko još više ugroženi. Da, ali i tačno. I snimatelji i fotoreporteri. Nastavit ćemo ovu temu, ali ne danas. Danas smo pred kraj emisije, pa bi vas zamolio za završnu reč. Prvo, dama, poruka našim gledalcima. Da ne bude toliko uvreda, da imamo toleranciju jedni prema drugima, da se poštujemo, cenimo, da smanjimo taj stepen agresivnosti koji je poslednjih godina uzeo maha i nekako da se trudimo da razumemo one koji pokušavaju da nas isprovociraju, da ne padnemo u vatru, da se trudimo da pokažemo ljudskost i da budemo ljudi u svakom trenutku. Ono što je rekao gospodin Patrijarh, hvala. Gospodine Simić, vaša poruka, ali ako može, bude umereno dugačka. Umereno kratka? Da, ili umereno dugačka. I ne bih ja tu imao šta da dodam i da oduzem. Prosto, tolerancija jeste nešto što je nužnost, neminovnost, smanjenje agresije i takođe odgovornost svakoga od nas ko učestvuje u javnom životu i odgovornost svakoga ko obavlja određenu javnu funkciju. Pa makar bio to i novinar. Pa makar bio to i novinar, naravno, pa ne možemo da kažemo da su svi novinari novinari. Znači, to prosto, kao što ne može, kao što nije ni svaki, kao što ni svaki pravnik, ni advokat. Ćemo nekom drugom emisijom da se bavimo, a sad, gospodine Savić. Kada je u pitanju uvreda, ja sam godinama se zalažem za činjenicu da se pretvaranje novčane kazne u zatvorsku kaznu ukine, jer i u disciplinskim prekršajima i u onim prekršajnim postupcima gde videli smo šta je se dogodilo kad su stavili ovog nesretnika iz Mladenovca sa ozbiljnim kriminalcima i pretvorili mu kaznu novčanu u
zatvorsku, ne treba da to ukinuješ mu kaznu, nego tu novčanu kaznu mu pretvoriš u dobrovoljni rad. Pa ide dve godine, radi, kopa kanale, bravo, bravo, bravo. Dobije boju ko kolega Simić kad radi na... Kolega Simić ima plemenitu, on ima plemenitu boju, ta boja ne bi bila plemenita, iako bi bila slažem boja, se, gospodine Masnikosa. Ali je vrlo bitna tema ukinuti te zamene. Ja se tu slažem, apsolutno. Može li gospodin Masnikosa završi? Srbima nedostaje dijalog. On je ovdje jedini službeno lice, tako da moramo da ga... Srbima nedostaje dijalog. Srbi nisu skloni da razmene mišljenja, da uvaže mišljenje suprotne strane, a uvreda po meni je kulminacija... Ti si sad uvredio srpski narod. Kulminacija nedostajućeg dijaloga. Dragi gosti, hvala vam na vašem vremenu i na našem znanju i šarmu i svemu. Dragi gledalci, mi se odjavljujemo. Kao što znate, onim našim standardnim pozdravom, budite srećni i budite sutra u isto vreme na istom mestu ponovo uz nas.